nekom kritika ne prija. Mislim, to je prirodno u čovjeku, ti ne prijate nekom kritike. Ali ja ne volim nikad me hvale. I to mi ne prija. Ne, nekakav me hvale, verujte mi da mi... Neprijatno? Neprijatno mi. Zašto? Znači, ne volim ni da me kritikuju, ne volim ni da me hvale. Ne znam da čute? Pa ne znam, nešto je verovatno u meni, otkud znam da li je to neka greška. Mada, u tom trenutku kad me hvale, mi je neprijatno, ali moram da kažem da mi posle... Prije kad se setite. Mislim da je to prirodno kod svih ljudi. Ne znam, još nisam čovjeka kome prija kritika. A ili usvajate kritike ili razmislite? Razmislim. Razmislim. I mislim da ti, kad ti neko kritikuje u sekundi, jednostavno čovjek je više zbunjen nego što bi sad u trenutku mogao o tome da razmišlja. Ali o tome, valjda razmislimo pomalo posle i onda malo sabereš, oduzmeš, pogledaš i sa druge strane i onda ima smisla. Čak u većini slučajeva kad su me ljudi kritikovali, imali su pravo. Retko sam kada doživio da me neko kritikuje bez razloga.